Drugu godinu zaredom migranti iz prihvatnog centra u Kikindi u pratnji članova UNHCR-a i nevladine organizacije Humanitarni centar za integraciju i toleranciju upoznaju se sa lokalnim nasleđem Kikinde i uče o sredini u kojoj borave. Salman Ahnuš ima 25 godina i došao je iz Maroka zbog, kako kaže, loših uslova za život. U Kikindi boravi tek 6 dana. Ženu i dete ostavio je u Maroku, a cilj mu je da svi zajedno budu u Italiji kao krajnjem odredištu. O našem gradu želeo bi da sazna dosta toga. Kao grad, kao malo selo, sviđamo se, nema problema nikakve. Što se tiče kamp, isto jako su prijatni prema njih, dobri su svi. Jeste, moj boravak ovdje u Kikindi meni mnogo znači, što je ipak bi volio da učim malo kultura, šta je Kikinda uopšte, šta je kultura. Nažalost, nemam toliko da znamo, ali evo, uz vas sad možu da znam nešto novo ovdje. Salman Ahnuš je po profesiji kuvar, pa smo ga pitali koji specijalitet iz Maroka bi nam pripremio. Tajin. Tajin? Tajin, yes. Šuhoda, je šuhoda. Tajin. Šta je to tajin? Hada, meni taqafa al-Maghribi je ma'ruf. Tajin, jani fi khudar u lahm u ekši. A to povrće i meso, to je to jako lepo, da. I Ruhola Ahmadzeji, 29-godišnji Afganistanac, želi u Italiju, ali mu je drago što može više da nauči u Kikindi i da to bude češće. Bavi se keramičarskim i zidarskim zanatom. On kaže, mislim, zadovoljno za akcija ovako došao sam napoli, dobar je za nas, naša je psiholog, šta je znam. Volim, ali to bude uvek, ne samo to godine jedan puta ili ne bude kratko, bude uvek. Ovako. Njih 24, polovina iz Maroka i Afganistana naučila je kako je nastala Kikinda, zašto je najveće zimovalište sova Utina u svetu, a nije izostao ni kratkometražni film o mamutima koji su pohodili naš grad pre oko pola miliona godina. Na inicijativu ove dve organizacije je došlo do ponovne saradnje. Prošle godine nas je posjetila grupa migranata i danas imamo tu situaciju i mi iz muzeja mislimo da je to zapravo jako bitno, da oni ako već borave na teritoriji našeg grada, da im pokažemo koliko toliko da smo gostoljubivi i da želimo da im pokažemo nasleđe i karakteristike grada u kojem se oni trenutno nalaze. Drugo, na generalnoj konferenciji IKOMA, to je jedno udruženje muzealaca i muzeja koje se desilo u augustu ove godine, doneta je nova definicija muzeja. Prema toj definiciji muzej je jedno otvoreno mesto i inkluzivno mesto. Dakle, naš zadatak je da primamo različite kategorije posetilaca, bilo da su to pripadnici neke, da kažem, redovne populacije, bilo da su to pripadnici nekih manjinskih grupa ili marginalizovanih grupa kao što su ove danas. Tako da mi mislimo da ko će, ako neće muzej, njima kazati dobrodošli. Danas će imati priliku da obiđu stalnu postavku muzeja, da pogledaju film o mamutu, da im se ispriča to kako je nastao grad, kako su ovde bili prilike pre 5000 godina, kad su preistorijski ljudi živjeli, kako su to ljudi živjeli pre 100 godina, čime su se bavili, kako je izgledao prvi i drugi svjetski rat na ovoj teritoriji, a poslednji deo posete bit će posvećen fudbalu, jer i dalje smo u fudbalu, tako da mi od pre dve nedelje imamo izložbu namenjenu fudbalu, tako će imati prilike da vide i tu izložbu. Jelena Stanarević iz nevladine organizacije Humanitarni centar za integraciju i toleranciju, koji je organizovao posetu, istakla je da joj je veoma drago što izbjeglice imaju priliku da nauče nešto o istoriji grada u Narodnom muzeju. To smo organizovali u sklopu inkluzije i integracije, znači želeli smo da uključimo izbjeglice iz ovog prihvatnog centra u Kikindi, znači u lokalnu samoupravu, da se povežemo sa lokalnom samoupravom na ovaj način, ajde kažem da ulepšamo njihov dan i da definitivno oni nešto i nauče o opštini u kojoj se trenutno nalaze. U prihvatnom centru za migrante koji se nalazi između Kikinde i Banatske Topole trenutno je smešteno oko 400 izbeglih samaca iz Maroka, Afganistana, Pakistana, Bangladeša, Indije i Sirije.